Veliki pozdrav svim gledocima sport kluba. Stigli smo do same završnice Mozart humanitarnog All Star turnira u FIFA 2020. Očekuje nas večeras duel za treće mesto i naravno veliko finale u kome se sastoju Luka Adžić i Ivan Šaponjić. Prema kvotama Mozartovih bookmakera, Ivan Šaponjić je favorit, kvota 1.55 na njega, a u duelu za treće mesto blagi favorit je Nikola Milenković, na njega je kvota 2.10. Ovo je humanitarni turnir, 10.000 evra je kompanija Mozart pripremila za pomoć infektivnoj klinici u Beogradu, a takođe svi gubitni tiketi kada je ovaj turnir u pitanju će biti prosleđeni istoj ustanovi. Za sada je u pitanju brojka od nešto preko 1.000 evra. Večeras nemam podršku Vlade Novaković, ali sigurno nas očekuju brojna uzbuđenja sa joypadima i samom igrom. U duelu za treće mesto najpre igraju fudbaler Crvene zvezde Veljko Nikolić i fudbaler Fiorentine Nikola Milenković, a onda nas očekuje i veliko finale između Luke Adžića i Ivana Šaponjića. Ostanite uz nas, počinje akcija. Utakmica za treće mesto Mozart All Star humanitarnog turnira u igrici FIFA 2020. Liverpool protiv Manchester City-a. Liverpool je Veljko Nikolić, fudbaler Crvene zvezde, Manchester City Nikola Milenković, odbrambeni fudbaler Fiorentine. Milenković je u polufinalu eliminisan od Ivana Šaponjića rezultatom 3:0, dok je Veljko Nikolić izgubio od bivših igrača Crvene zvezde, Luke Adžića, bilo je 3-2. Nikolić je pokazao vrlo ofanzivan fudbal u dosadašnjem delu turnira, dok je Milenković malo više igrao na kontranapade, uzdao se u Serhija Aguera, pa da vidimo kako će to izgledati u ovom duelu za treće mesto. Ono što je zanimljivo, u utakmici za treće mesto igraju aktualni fudbaler Crvene zvezde, bivši igrač Partizana, a u finalu igra bivši fudbaler Crvene zvezde protiv bivšeg fudbalera Partizana. Prvi ozbiljan napad za Nikolu Milenkovića, lopta kod Serhija Aguera, to je uvek opasnost, fantastično dodavanje, lep napad, ali odbranio je Alisson ovaj udarac, ali izgubljena lopta i to kažnjava Serhiju Agueru u 11. minutu. Ekipa Manchester City-a dolazi do vođstva od 1-0. Nikola Milenković je uglavnom, zapravo sve golove u dosadašnjem delu turnira je postigao sa Aguerom. U četvrtfinalu je bio bolji od Luke Mitrovića. Sva tri gola je dao Aguero, u polufinalu nije postigao gol. A evo i sada Aguero, njegov četvrti gol na ovom turniru iz joypada Nikole Milenkovića. Nastavlja se pritisak Manchester City-a. Fabinho je došao do lopte na drugoj strani. Wijnaldum kombinuje sa Firminom, lopta u sredinu. Ovo je dobra pozicija za udarac, ali brani Ederson. Bila je odlična šansa da se dođe do izjednačenja. Centaršut u sredinu, pokušaj Van Dijk-a, ali oprezan Ederson. I on će započeti akciju Manchester City, a De Bruyne nešto povučeniji. Zanimljivo je Rodri u startnoj postavi. Lopta za Cancela. Sterling ima mnogo prostora po levoj strani. Ozbiljan napad Manchester City, a lopta u sredinu. Van Dijk je reagovao. Henderson kombinuje sa Wijnaldumom, pa Firmino. Salah se izvukao na desnu stranu. Neprecizno dodavanje i sada šansa za kontranapad Manchester City. De Bruyne je prošao dve linije, pokušao da pronađe Aguera. Vratila se lopta od De Bruyne, ali bio je prekršaj. Polovina prvog poluvremena. Ekipa Manchester City-a vodi sa 1-0. Aguero je naravno postigao gol. Firmino pokušava da pronađe Manea, fenomenalna akcija, ali se odbranila ekipa Manchester City-a u poslednjem trenutku i ima prostora za kontranapad. Aguero
kombinuje sa Sterlingom. Da, Bernardo Silva je stigao iz pozadine. Sterling, vrlo dobar napad. Aguero je sačekao, namestio se, lopta u sredinu, perfektan napad Nikole Milenkovića i 2-0 je za ekipu Manchester City-a. Strelac je Bernardo Silva, sve je pripremio Aguero i Bernardo Silva je samo prosledio loptu u mrežu. Ovo je sada već nešto ubedljivija prednost i bolje igra Manchester City u dosadašnjem delu. Ali evo jednog odličnog dodavanja Veljka Nikolića za Manea. Često koristi ove dijagonale kako bi uposlio Salaha ili Manea. Wijnaldum. Zagradio se Firmino, dobra ideja, ali ne može da prođe ovo dodavanje i De Bruyne organizuje napad, pa Rodri u prostor za Bernarda Silva koji je uspeo da pobegne, da se namesti. Bernardo Silva, lopta i dalje pred njegovim nogama, ali odbranio se Alisson. Ulazimo u finiš prvog poluvremena, a Henderson je se loptom završio u autu. Odlično reaguje Salah, ima mnogo prostora ispred sebe, situacija je 3-4, dobar napad Liverpoola, stiže i podrška iz veznog reda, ali Salah nije uspeo da pronađe nikoga u kazanom prostoru. Veliki broj igrača Liverpoola je ostao pred protivničkim golom, pukla je odbrana, Sterling ima veliku priliku, situacija 1-1, 3-0 vodi Nikola Milenković sa Manchester City-em i Raheem Sterling se upisao u strelce. Dobra lopta na stranu za Manea. Fabinho, Henderson. Odličan potez Bernarda Silve, mnogo prostora ispred njega. De Bruyne, odlično dodavanje, Aguero može da se namesti, ali suviše dugo se nameštao, pa je Van Dijk došao do lopte. Već na drugoj strani je Mane, Liverpoolu je preko potreban jedan gol u prvom poluvremenu. Mane u sredinu, blokiran je Firmino, na kraju lopta kod Edersona. De Bruyne, pa Sané. Rodri, naravno, dva minuta nadoknade u prvom poluvremenu, De Bruyne, još jedan ozbiljan napad Manchester City-a, izuzetno dodavanje, ali Aguero je dobio loptu u nezgodnom položaju tela, bio je leđima okrenut golu. Reaguje Laporte, završeno je prvo poluvreme, vrlo ubedljiva igra Manchester City-a za sada. Da vidimo da li u drugom poluvremenu Liverpool može da se vrati u igru. Cancelo kombinuje sa Sterlingom. Henderson. Wijnaldum, nešto strpljivije igra Liverpoola sada. Još jedna odlična lopta na stranu za Manea. Mane u kaznenom prostoru, ali još jednom odbrana Manchester City-a besprekorno reaguje. Veljko Nikolić uspeva da stigne do kazanog prostora protivnika, ali ne i da uputi neki konkretni udarac. Najbolju šansu imao je Firmino kada je blokiran u petercu. Ovo je velika prilika. Mane šutira. Kuda je prošla ova lopta? Nemoguće da nije gol. Ostaje 3-0. Bernardo Silva, pa Raheem Sterling. Laporte kombinuje sa Fernandinhom koji igra štopera na ovoj utakmici. Rodri, De Bruyne, Walker, još jedan strpljiv napad Nikole Milenkovića,
Aguero pored dvojice prolazi. Aguero ima veliku priliku, mislim da je sada sve jasno. 4-0 za ekipu Manchester City, a strelac je Sergio Aguero. Čuju se navijači Manchester City-a sa tribina. Skandiraju ime Sergio Aguero, najboljeg strelca u istoriji kluba. Solidan napad Liverpoola. Firmino je izgubio loptu. De Bruyne, pa Leroy Sané. De Bruyne ima mnogo prostora. Odmah ide lopta napred, ali je ovoga puta Van Dijk dobro reagovao. Da vidimo može li Veljko Nikolić barem do jednog gola u ovoj utakmici za treće mesto. Izuzetno dodavanje. Robertson centrira, dobar napad, ali odbrana Manchester City-a nikada ovako kompaktno nije delovala. Wijnaldum, pa Robertson. Bernardo Silva, još jedan brz napad Manchester City, ali izgubljena lopta. Aleksandar Arnold izbacuje Salaha po desnoj strani. Salah u kaznenom prostoru. I još jedan centaršut, ali Ederson oprezan. Ne prolaze ovi centaršutevi na drugu stativu za sada. Aguero izuzetno je odložio ovu loptu za De Bruyne, koji za malo da prođe između dvojice protivnika, nije uspeo. Wijnaldum, lopta u prostor za Sadija Manea. Vraća za Firmina, Fabinho se namješta, blokiran pokušaj. Pritisak Liverpoola u ovom drugom poluvremenu, ali bez gola. A onda Aguero prima loptu i automatski se stvara opasnost pred golom Liverpoola. Prolazi ova lopta nekako i dalje. Sterling, dobar napad, Aguero blokiran, vraća mu se lopta. Uporan je Aguero, odbranila se ekipa Liverpoola. Još jedna izuzetna lopta na stranu za Moa Salaha. Evo ga opet u kaznenom prostoru, ima u sredini opciju, ali dvojica protivnika su ga napala i završena je još jedna akcija Liverpoola. Puca munjevita kontra na drugoj strani, Raheem Sterling strpljivo namestio se. 5-0 za ekipu Manchester City-a, mnogo konkretnija igra popularnih građana i Nikola Milenković nadoknađuje utakmice iz četvrtfinala i polufinala kada nije imao ovoliki broj prilika za postizanje golova, ali na ovoj utakmici vrlo efikasan i osvojit će treće mesto na ovom humanitarnom turniru. Još jedna izgubljena lopta za ekipu Liverpoola, opet je kontra i to dobro odigrana. Bernardo Silva ulazi u kazneni prostor, Bernardo Silva za Aguera i neverovatno nije gol. Nije gol, malo je ležerno, čini se, Aguero prišao ovoj lopti i bilo je malo i duela, tako da nije bilo pogotka. Veliki broj šuteva u okvir gola na obe strane. Aguero, pa ponovo Bernardo Silva, odbrana Liverpoola poprilično konfuzna posle velikog broja primljenih golova i evo i šestog pogotka, 6-0 za Nikolu Milenkovića. Čekamo da vidimo koji će biti konačan rezultat. De Bruyne, ovo će po svojoj prilici biti najubedljivija pobjeda na turniru. Intervenisao je Joe Gomez. Firmino, nešto više prostora za njega. Firmino šutira. Još jedna prilika za Liverpool koja nije iskorišćena. I sve je manje vremena za Veljka Nikolića da postigne gol na ovom meču.
Rodri, pa Bernardo Silva, Cancelo. Igra se 90. minut. Aleksander Arnold je došao do lopte. Očekivana 2 minuta nadoknade. Mane, izgubljena lopta. Poslednji pokušaj za Liverpool na ovoj utakmici da se upišu na semafor. Još jedan centaršut Manea, lak zadatak za Edersona i Nikola Milenković osvaja treće mesto na Mozart humanitarnom All-Star turniru u FIFA 2020 u meču za treće mesto. Pobedio je Veljka Nikolića, fudbalera Crvene zvezde, rezultatom 6-0. Na vezi smo sa Nikolom Milenkovićem, ubedljiva pobjeda u duelu za treće mesto protiv Veljka Nikolića, 6-0. Nadoknadio si sve one propuštene prilike iz četvrtfinala i polufinala. Pa jeste, to kao što ste rekli, mislim, kao što je Šaba rekao juče, u ovoj igrici je važan faktor i sreća, ono sve što sam promašio juče protiv Šape, danas bukvalno je sve to ušlo. Tako da eto, mislim da je Veljko stvarno super igrač, da jednostavno nije imao dan, gledao sam njegove utakmice, tako da stvarno ovo nije realan rezultat, ali opet srećan što sam pobedio za u ovoj utakmici za treće mjesto. Nadam se da ste se svi vi dobro zabavili u ovom nadmetanju. Jesmo, pa mi smo inače svi i prijatelji privatno, tako da nam je samo bio postak više da se nadmećemo između nas i ono, sigurno da glavna slaga ova je taj humanitarni aspekt, tako da još jedan plus zbog čega smo i igrali ovo. Da li ostaje sada žal možda posle ovako ubedljive pobjede da si možda mogao bolje da odigraš protiv Ivana, da možda ti uđeš u finale? Pa dobro, sigurno da jeste malo, ali opet svaku utakmicu FIFA je priča za sebe, tako da u svaku utakmicu može svako da pobedi. Ivan je bolji god utakmicu, bio bolji, ja sam promašio dosta šanci i on je zasluženo bio u finalu. Hvala ti mnogo Nikola i nadam se da će biti prilike možda da još nekad na ovaj način pokažeš šta znaš, a naravno uživat ćemo čim se steknu uslovi u tvojim istorijama na terenu. Hvala vama i sve najbolje. Pozdrav. Pozdrav također. Očekuje nas veliko finale Mozartovog humanitarnog All-Star turnira u igrici FIFA 2020. Luka Adžić će igrati protiv Ivana Šaponjića. Momci, veliko finale, pobedili ste dvojicu rivala na ovom putu. Ja bih rekao demonstrirali malo različit stil fudbala. Kakva su očekivanja, Luka, najpre ti? Pa slažem se sa tobom, mislim da igramo dosta različito, ali opet vidjet ćemo danas na samoj igrici. Mislim da on više igra nekako strpljivije i da gradi polako svoj napad. Ja više idem brzopleto, hoću da postignem gol što pre, ali vidjet ćemo danas opet, kažem, na samoj utakmici. Ispratio sam juče njegovu utakmicu sa Blackim, odigrao je stvarno odlično. Dakle, scouting je odrađen. jeste. Bolji će pobediti, vidjet ćemo. Mislim, do duše igrali smo i dok smo bili zajedno članovi mlade reprezentacije, zajedno, do duše 2-2. Ali eto, sad imamo priliku da igramo u finalu i bolji će pobediti. Kako je bilo te dana 2-2, možda me podsjetiš? Pa ne mogu da se setim. Mislim da sam ja pobedio. A može li se znati ko su bili saborci u ekipama? Pa mislim, ti si igrao sa Lukom, je li tako? Sa Lukom Jovićem, da. Da, ja sam menjao sa igrače. Da, Radonj, da.
Ali jedan na jedan, jedan na jedan niste do sada imali prilike da igrate? Mislim da nismo, ne znam, isto ima ako greši. Ne slabo sećam isto, ne sećam se baš da. Ivane, kakva su tvoje očekivanja? Da li je Čolo pripremio ekipu za veliko finale? Imao sam sastanak sa Čolom pre utakmice. Pa iskreno igramo dosta različito. Ko što vam rekao, ja strpljivo gradim napad, pokušavam da napravim neke situacije povoljne za gol, iskoristim sve šanse i vidjet ćemo, bit će zanimljivo. Ađe je dobar igrač, gledao sam ga malo juče. Dobar igrač, nikad se ne zna u finalu, tako da srećno, brate, pa se čujemo posle utakmice. Takođe, da li je Šaponjić spreman za finale? Vidjet ćemo još. Krije se taktika, jel? Da, zavisi od rezultata. Morate još samo jednu stvar da mi kažete, od kojih igrača najviše očekujete u finalu? Pa ja od Aguera, sigurno. Aguera. Ivane? Evo ja ću reći Korea. Srećno, momci, pa da vidimo ko je bolji. Hvala, hvala. Čujemo se posle. Teku pripreme za veliki finalni duel Mozart All-Star humanitarnog turnira u igrici FIFA 2020. Očekuje nas duel između fudbalera Emena, Luke Adžića, koji će igrati sa Manchester City-em, i fudbalera Atletico Madrida Ivana Šaponjića, koji će logično igrati sa Atletico Madridom. Dvojica fudbalera koji su na putu do finala pobeđivali Luke Adžić Mihajla Neškovića u četvrtfinalu 3-2, u polufinalu Veljka Nikolića takođe rezultatom 3-2. Bile su to poprilično ujednačene utakmice, ali Adžić postizao golove u pravim trenucima i demonstrirao je vrlo ofanzivan fudbal, i u ovoj najavi čuli smo da očekuje najviše od Serhija Aguera, koji je svakako glavna uzdanica kada je Manchester City u pitanju u prethodnih 6-7 izdanja svih fudbalskih simulacija. Na drugoj strani, Ivan Šaponjić je možda najviše i pokazao što Mozart kvote i uoči ovog meča i pokazuju. Ivan Šaponjić je veliki favorit, kvota je 1.55 na njega, pokazuje vrlo čvrstu igru, igrao je vrlo stabilno i jedini je koji je uspeo da do finala ne primi gol na jednoj od utakmica, pobedio je 3-0 Nikolu Milenkovića u polufinalu, doduše utakmici za treće mesto je bilo 6-0, ali govorimo o ovim eliminacionim duelima. Dakle, Šaponjić je pobedio golmana Verone, Borisa Radunovića, rezultatom 4-2 u četvrtfinalu, protiv Milenkovića u polufinalu 3-0, i nekako sve ono što smo videli je pokazalo da Šaponjić možda i najkonstantnije igra, ali to naravno ništa ne mora da znači. Treba i reći da je ipak ekipa Manchester City-a po ocenama nešto kvalitetnija od Atletico Madrida, što u fudbalskim simulacijama može da bude veoma važno. Vidimo ovde na slici Alvara Moratu, koji nije igrao do sada za Atletico Madrid u postavci Ivana Šaponjića, uglavnom je Diego Costa bio napred, vidjet ćemo da li će Morata sada igrati, a vidimo da je i Luka Adžić postavio ipak nešto defanzivniju formaciju od one klasične 4-3-3 kada se igra sa Manchester City-em, i vidjet ćemo kako sve to izgleda na terenu. Momci su imali prilike da odmeravaju snage do sada u svojim životima tokom priprema mlade reprezentacije, ali uglavnom u situacijama 2-2. Luka Jović i Ivan Šaponjić često igraju zajedno i Luka Jović je i najavio da bi Ivan Šaponjić mogao da osvoji ovaj turnir. Vidjet ćemo da li je njegova prognoza pre početka samog turnira bila tačna. Počelo je veliko finale, Lemar je ponovo na desnoj strani za Šaponjića, i Tomas Partey, koji je možda i najbolji igrač Atletika na ovom turniru do sada, naravno drži sredinu terena. Lodi, Felipe i Hermoso kao odbrana, naravno sa Trippierom, Trippier koji ume da bude vrlo prodoran po desnoj strani. Ovo je klasična igra Ivana Šaponjića, strpljivo traži poziciju da izgradi rupu u protivničkoj odbrani, i evo prvih 5 minuta lopte uglavnom u njegovom posjedu, i sada prva prilika za Luku Adžića, koji igra nešto direktnije, nešto konkretnije,
i pokušaće iz ove akcije eventualno dođe do gola. Aguero uspelo je da prođe ovo dodavanje, odličan pas u prostor i velika šansa, ovo bi mogao da bude penal, nije dosuđen, igra se dalje, velika šansa za ekipu Manchester City, ali rezultat je i dalje 0-0, Aguero se namešta, kombinuje sa Davidom Silvom, Aguero petom fantastično brani Oblak još jednom i na kraju je Oblak uspeo da sačuva svoj gol, iako je delovalo u dve situacije da je već savladan. Prva ozbiljnija akcija na ovoj utakmici za Luku Adžića. Korea kombinuje sa Kostom, dakle nema govora o Morati, Kosta naravno mora da bude u startnoj postavi, prilika opet za kontru Manchester City-a, Raheem Sterling u sredinu, ali očekivao Hermoso ovo dodavanje. I sada Thomas Partey kombinuje sa Saulom Njigesom. Na levoj strani čeka loptu Renan Lodi, otvorio se i Saul i ovo je prilika da se možda i centrira, mada na FIFA to i nije toliko jako oružje, uglavnom pasovi po zemlji eventualno mogu da prođu. Nešto više prostora za Leroya Sanea, vratila mu se lopta u noge Sterling. Sané, bolja igra Manchester City-a za sada, mnogo konkretnije, ali nije uspeo Sané da pronađe ni Aguera ni Sterlinga i kreće Thomas Lemar u kontranapad za ekipu Atletico Madrida. Korea, jedno od glavnih oružja Ivana Šaponjića, kada Kosta zadrži loptu pa onda sačeka Koreju da se ubaci iz drugog plana, Saul na stranu za Karaska, nije prošlo davanje, ali Karasko je oteo loptu, ovo bi moglo da bude velika prilika. Lemar se namešta na udarac, ima jak šut, međutim ovoga puta i neprecizan i ostaje 0-0 posle 20 minuta igre na stadionu Wanda Metropolitano. Brzo je Šaponjić osvojio loptu, sada on malo više kontroliše igru, pokušava Karasko da prođe po levoj strani. Karasko ulazi u driblinge, dvojica protivnika ispred njega i bit će korner za ekipu Atletico Madrida. Znamo koliko je Atletico u stvarnosti opasan posle prekida i ovo je velika prilika. Uspeli su nekako da se odbrane za sada fudbaleri Manchester City, ali korner je još jedna opasnost i još jedan pokušaj. Bio je to udarac Tomasa Partija, koji je odigrao dve perfektne utakmice, čak je u polufinalu dao i gol. I sam Ivan Šaponjić je rekao da su u jako dobrim odnosima on i Thomas Partey, da je on sjajan momak i odličan igrač, a ovde na FIFA je držao sredinu terena na putu do finala. Felipe kombinuje sa Trippierom, ovo je za sada pravo finale. Oprezni jedni i drugi vode računa o svom golu. Lopta za Lemara, pa Korea traži poziciju za šut, vratila mu se lopta, Diego Costa, velika šansa za Atletico, ali nije uspeo Diego Costa da pošalje loptu u mrežu, bio je u duelu. I ono što je zanimljivo, Ivan Šaponjić je i u polufinalu i u četvrtfinalu igrao protiv Manchester City-a, tako da je već mogao malo i da se navikne na rivale. I Diego Costa je uglavnom maltretira odbranu Manchester City-a u dosadašnjem delu turnira, ali ovoga puta je bio neprecizan. Zagradio se Saul, malo njegovih driblinga, pa opet napad po levoj strani, Karasko. Karasko je poznat kao izuzetan dribler, zadržao loptu u terenu, ali nije mogao da organizuje ozbiljniji napad i posle duže vremena lopta je na polovini Atletico Madrida. Pobegao je Leroy Sané, međutim reagovao je Lodi, oteo loptu, ipak bio je prekršaj, slobodan udarac za ekipu Manchester City. Iz ove pozicije se retko postižu golovi, sada jedna rutinska intervencija za odbranu Atletico Madrida. De Bruyne se zagradio, pa Aguero pokušava, ništa od svega, odbranio se Atletico. Lemar kombinuje sa Koreom, Saul ima Karaska na levoj strani, ali možda bi bio offside, pa ovo je
jedna klasična situacija gde se pokazuje na koji način igra Ivan Šapović, ne rizikuje, već čeka samo sigurna dodavanja. Saul, ulazimo u finiš prvog poluvremena, sada je potrebno voditi računa posebno o lopti kako ne bi pukla neka kontra, za sada se to uglavnom ne dešava. Više loptu u svojim nogama ima Ivan Šapunjić, ali je bolje prilike imao još u ranoj fazi utakmice Luka Adžić. Dobra lopta za Dijega Kostu, namestio se, ali blokiran udarac. Počinje i poslednji minut prvog poluvremena, nadoknada je obično 2 minuta. Međutim, sada jedna izuzetna lopta za Rahima Sterlinga, koji je u kazanom prostoru, može odavde možda i da šutira. Rahim Sterling za Aguera, nova velika prilika, ali Oblak je možda trenutno i najbolji golman na svetu i to pokazuje na ovom turniru. Nekoliko puta je do sada spašavao na ovoj utakmici Ivana Šapunjića, ali ne samo na ovoj utakmici. 0-0 na poluvremenu, ali reklo bi se da Luka Adžić ima više za čim da žali, jer je zaista propustio nekoliko vrhunskih prilika iz kaznenog prostora. Za sada bez izmena, odmah počinje drugo poluvreme. Kombinuju De Bruyne i Cancelo, nešto povučeniji De Bruyne, znamo koliko može da bude opasan nadoma kaznenog prostora. Ali Adžić ga koristi za sada kao pre svega igrača koji će da započinje akcije. Parti kombinuje sa Koreom. Lopta u sredinu, Saul, očekivano dodavanje, pa je Fernandinho presekao taj pas. Prilika je za kontranapad, Aguero uspeo je da zadrži loptu. Aguero i dalje ima opciju u sredini, to je Leroy Sané, ali oprezna odbrana Atletika, naravno Sergio Aguero, bivši fudbaler Atletico Madrida. I sada šansa za kontranapad, Lemar, vratila mu se lopta uz malo sreće, Korea. Dobar pas u prostor, Saul može levicom da šutira, ovo je velika prilika, loš udarac, ali bio je i offside. Vrlo organizovana odbrana Manchester City-a i čini mi se da je Luka Adžić malo prilagodio taktiku u ovom finalu svom protivniku i to za sada daje rezultata. Šapunjić poprilično bezopasan, a Adžić preti iz ovakvih brzih akcija preko Rahima Sterlinga ovoga puta. Zadržao je loptu i uspeo da pronađe Cancela. Pa ponovo Rahim Sterling u sredini, Aguero, ovde je opasan, Aguero se namešta, ali vratio se Parti i odneo je Aguera u ovom duelu. Odbranila se ekipa Atletico Madrida. Ulazimo polako i u završnu trećinu utakmice. Ukoliko bude nerešeno, igraće se novi meč dok neko ne bude postigao gol i na taj način osvojio titulu. Čuva loptu Saul, pronalazi Partija. Ide lopta napred, lepo spuštena za Dijega Kostu. Sada je opasnost. Stiže igrač iz drugog plana, Dijego Kosta predugo se nameštao za ovaj udarac i odbranila se ekipa Manchester City-a. Cancelo, nešto više prostora za njega, De Bruyne, nismo mnogo videli od njega u dosadašnjem delu meča. Fernandinho izbegao je dodavanje na stranu za Sanea koji je bio u ofsajdu. Aguero se dobro otkriva, ipak ide lopta za Sterlinga, vrlo dobar, strpljiv napad. Sterling i dalje sa loptom, ali pun je kazneni prostor fudbalera Atletico Madrida. Bio je prekršaj. Dobra lopta za
Diego Costa zagradio se, predaleko je da bi šutirao, ali sada dobar dupli pas, nije gol, jeste gol. Diego Costa je strelac, 1-0 za Atletico Madrid. Da li je ovo gol koji će Ivanu Šapunjiću doneti titulu? Činjenica je da je Lukađić imao više prilika na ovoj utakmici, ali Diego Costa u svom stilu na snagu uspeva da ugura ovu loptu u mrežu. Znamo da je protiv Manchester City imao neke izuzetne utakmice u dresu Chelsea i sada Lukađić mora da napadne i sve snage. Vidimo da Ivan Šapunjić najavio izmenu. Da li to znači da će Šapunjić na teren? Ostaje da se vidi. U svakom slučaju finiš je utakmice, pa za Aguera pokušaj da vrati u sredinu i lopta ide u aut, prilika da se naprave izmene. Da vidimo da li će i Luka Adžić malo pomeriti fudbalere bliže golu protivnika, da li će uvesti nekoga sa klupe. Ova utakmica je poprilično podsjećala na to kako bi mogao da izgleda duel između Manchester City i Atletico Madrida, gde City napada, Atletico se brani, ali na kraju Atletico pronalazi put do mreže i za sada su mnogo bliži tituli. Deluje da Lukađić nije pravio izmene, da sa ovim raspoloživim snagama će pokušati da dođe do izjednačenja ili možda do preokreta. Trippier je oteo loptu. Saul. Pa Renan Lodi. Sada će biti teško oduzeti loptu Ivanu Šapunjiću. Parti, pa Trippier. Traži Lemara. Parti. Odličan pas na stranu. Lemar ima prostora. Lemar je u kazanom prostoru. I dalje Lemar. Pas u sredinu, prilika za Diego Costu, ali ovoga puta su se odbranili gosti na ovom meču. S obzirom da se igra na stadionu u Madridu. Ulazimo u završnih 10 minuta. Parti, pa Diego Costa. Ubacio se Parti iz drugog plana, pokušao da pronađe Koreu, ništa od toga, ali nisu uspeli da oduzmu loptu fudbaleri Atletika, ostalo ih je mnogo na protivničkoj polovini. Ovo je ozbiljan kontranapad za ekipu Manchester City. Perfektno dodavanje za Sanea. U sredini je De Bruyne koji je konačno stigao malo bliže golu. Sané se i suviše dugo namešta. Sané centrira perfektno. Ovo je velika prilika, 1-1. Savršena akcija fudbalera Manchester City-a i ko bi drugi nego Sergio Aguero. 1-1 u 84. minutu. Biće ovde još borbe očigledno. Saul traži Lemara. S obzirom da Šapunjić igra vrlo strpljivo, vrlo moguće da bi i do kraja utakmice mogao da traje ovaj napad. Nešto jača lopta, stigao je prvi do nje Korea. Pokušao da pronađe u sredini Diego Costa, ali je Fernandinho bio na pravom mestu. Borba prsa u prsa u završnici ove utakmice. Opet dobra lopta za Sanea. Aguero požurio je na stranu za Sterlinga. Nije to bila dobra opcija. I počinje polako i 90. minut. Lemar parti u sredinu. Korea ima prostora, ali je okružen sada nekolicinom protivničkih igrača. Saul ima snažan udarac. Neće pokušati Šapunjić i dalje Saul. Počela je nadoknada, pas u sredinu, Thomas Partey za titulu. Opet se ubacio iz drugog plana i kao i u polufinalu postigao gol, s tim što je tada bilo za 3-0, ovo je direktno za titulu. Thomas Partey koji je odigrao perfektne dve utakmice za Ivana Šapunjića u završnici, u polufinalu i u četvrtfinalu, ali ima vremena još za ovaj napad. Manchester City je fenomenalan dribling Sterlinga i dalje Sterling. Laporte je krenuo napred, Laporte šutira
Lopta je kod Oblaka u rukama i sve je gotovo. Ivan Šaponjić osvaja titulu u Mozart All-Star humanitarnom turniru. 2-1 pobjeda u vrlo, vrlo uzbudljivom finalu. Tomas Parti je junak i, ako smijem da kažem, i MVP ovog turnira, s obzirom da je zaista igrao briljantno u sve tri utakmice na svojoj poziciji pre svega, a ova ubacivanja iz drugog plana su napravila razliku, na kraju i ključnu razliku za pobedu Atletika u finalu. Kosta i Parti na drugoj strani, Aguero, sva tri gola postignuta u posljednjih 20 minuta. Imali smo zaista izuzetno finale gde je jednostavno Ivan Šaponjić bolje koristio svoje prilike, a Luka Adžić je propustio veliki broj šansi, nekih 4-5 velikih prilika i na kraju Atletico Madrid i Ivan Šaponjić dolaze do titule. Ono što je donekle i bilo očekivano uoči početka turnira, a posebno posle onih mečeva u četvrtfinalu i polufinalu gde je Šaponjić zaista igrao vrlo dobro i evo u finalu, iako je možda Adžić imao nešto više od igre, Šaponjić je pobedio sa 2-1. Jel se čujemo? Čujemo da, se. Da. Samo, Srki, samo mi, eto. Ovo je bilo napeto, boga mi. Boga mi jeste. Boga mi je odlična utakmica, iskreno, iznenadio sam se, Adžo, baš dobro igrao. Da, odlična utakmica. Promenio sam taktiku, igrao sam strpljivo. E, to sam primetio. Dosta je povučenije sve bilo. Da. Imao sam dve šanse na početku gde mislim da sam morao da rešim i da povedem prvi. Da. Nije ušlo. Eto, i onaj njegov gol prvi kad je udarilo u stativu, pa kad se onako izodbijala. Klasičan mislim, Diego Costa, bilo... reklo bi se. Da, mora ono Costa da reši. Realno. Da, ono prvo je morao, da, ono prvo je morao da reši, ali onda kasnije ono kako se odbilo. To sećam. Da, i onaj gol, eto, u 90. minutu pokušao sam da sprečim, eto, ušla je. I u 90. minutu ja šansa, možda sam mogao da odigram na kraju i da izjednačim, ali zasluženo je pobedio. Tako da to je to. Doduše, Luka, imao si više prilika na ovoj utakmici. Te taktičke zamisli su dale rezultata. Igrao si malo više na kontru, a kontre su bile jako brze. Pa jeste, rekao sam, promenio sam taktiku, ali jednostavno nije htjela da uđe lopta u gol, neverovatno. Imao sam dve, da kažem, 100% u prvom poluvremenu i mislim da sam tada dao gol, da sam poveo prvi, da bi totalno bila drugačija utakmica, ali ovako sam jurio prednost i na kraju izgubio. Ivane, čestitke na tituli. Najteži zadatak si imao u finalu definitivno i za razliku od četvrtfinala i polufinala protivnik je imao više loptu u nogama od tebe, mada ovde statistički tako i ne piše dobro, to je moj neki lični utisak bio, ali na kraju čvrstina na sredini i bolja završnica su presudili. Hvala puno na čestitkama, još jednom mi se obratio Adži da je on odlično odigrao, iskreno baš me iznenadio, nisam mogao baš ko sredinu, ko što sam u prošlim utakmicama da provučem loptu, baš mi je bilo teško, ali kad god sam provukao, bila je neka šansa, tako da išao sam samo na to. Naravno, City je ono odlična ekipa, imaju dobre krila, brza, teško igrati, ali evo, po treći put City pobeđujem, tako da i na kraju veliki Tomas Parti, samo šaljem poruku odmah. Tako da. Možemo li da kažemo da je čovek MVP turnira, jer ja sam te pitao još i posle polufinala, držao je sredinu gotovo sam i postigao je gol u prošloj, postigao gol u ovoj utakmici, radio je i ono što se ne očekuje od njega. Da, može se reći da igrač turnira, tako da i odlično radi u defanzivi i naravno odlučujući gol i prošloj utakmici dao gol, tako da mislim da je on igrač turnira. Momci, hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu, na učešću u ovom humanitarnom turniru, igrali ste stvarno fenomenalno i nadam se će biti još prilike za ovakvim odmeravanjem snaga. Na, hvala vama. Hvala vama. Vidimo se sledećom prilikom. Nadamo se da će biti nova prilika. Biti još ovakvih
turnira i svega ovoga i naravno da pomognemo ljudima, to je sad u ovom trenutku. Da, to je prvenstveno, da. Hvala momci, čuvajte se, čujemo se. Pozdrav. Ćao, ćao, pozdrav. Pozdrav. Dakle, napadač Atletico Madrida, Ivan Šapunjić, osvajač je Mozart humanitarnog turnira u FIFA 2020 u velikom finalu, vrlo uzbudljivom golom u sudijskoj nadoknadi preko Tomasa Partija došao je do pobjede protiv Luke Adžića od 2:1 i ruku na srce do zaslužene titule jer je zaista pokazao da najozbiljnije igra FIFA 2020. Tri puta je pobedio protivnike koji su imali Manchester City, ekipu koja je ruku na srce po ocenama značajno kvalitetnija od Atletico Madrida. Videli smo nekoliko zaista vrlo uzbudljivih, vrlo zanimljivih utakmica, uglavnom veliki broj golova. Naravno, svima nam nedostaje pravi vrhunski fudbal, ali nadamo se da vam je ovaj turnir bar malo vratio to uzbuđenje kada je fudbalska neizvesnost u pitanju i da ćemo uskoro moći da uživamo u onim pravim stvarima na terenu. Verujem da je tako i sa igračima koji su se nadmetali na ovom turniru, koji je imao humanitarni karakter. 10.000 evra je kompanija Mozart donirala infektivnoj klinici u Beogradu, još preko 1.000 evra od gubitnih tiketa, od klađenja na ovaj turnir. Igrači su se dobro zabavili i mi svi zajedno sa njima i do neke sledeće prilike. Veliki pozdrav!